Nalazimo se u lepom ambijentu letnje bašte hotela Fontana u Bačkoj Palanci, a danas smo na kafi sa Nikolom Borkovićem, mladim talentovanim muzičarem i pevačem. Povod današnjeg razgovora jeste prva njegova samostalna muzička numera pod nazivom Đubre drsko, koju je Nikola izdao za Grand produkciju. Nikola, dobar dan. Tekst i muziku za ovu numeru potpisuje Peđa Medenica. Reci nam kako je došlo do te saradnje i kakvi su tvoji utisci. Dobar dan i tebi. Pre svega hvala na pozivu u vašu emisiju. Do naše saradnje došlo veoma spontano, pošto smo sugrađani, majice smo iz Bačke Palanke, poznajemo se lično. Ja nastupam već nekih, da kažem, 3 godine po Palanci. Mogu da kažem da je Peđa to primetio i bio je onako zadovoljan kako to zvuči, sviđalo mu se to. I on je došao sa tom ponudom. Rekao je da ima jednu lepu pesmu za mene i ja sam bio jako oduševljen. Kada sam to čuo, upoznao me je sa svojim kumom Enđijem, koji je inače poznati aranžer i producent iz Beograda. Otišli smo kod njih u Beograda, vidimo malo studio da se upoznamo i ispalo je stvarno da su to jako fini ljudi, korektni. Uspeli smo da napravimo saradnju. Ja sam jako zadovoljan i verovatno ćemo imati i u budućnosti neku saradnju, tako da baš sam zadovoljan. Nedavno si snimio i spot za ovu pesmu u kom se nalazi neka poznata bačkopalanačka lica. Kako je došlo do te ideje i gde je sniman spot? Tako je. Spot su također radili moji dragi sugrađani, Keki i Želimir. Spot je sniman na jednoj jako lepoj lokaciji u Beogradu. Na Savi se nalazi kuća, jedna sojenica. Preko interneta smo našli lokaciju i bili smo oduševljeni i taj scenarij je pravljen po toj kući, odnosno na osnovu izgleda kuće, onako moderna je kuća u pitanju. Što se tiče lica iz Bačke Palanke, tu su sve moji dragi prijatelji i drugari koje sam ja pozvao i koji su bili više nego oduševljeni da mi pomognu u snimanju spota. I ovom prilikom se svima zahvaljujem, ima ih zaista jako puno. I svi su mi jako dragi i puno im hvala na pomoći. Imamo informaciju da će uskoro biti snimljena još jedna tvoja nova pesma, ali ovaj put ti potpisuješ i tekst i muziku. Reci nam nešto više o tome, kako se pesma zove? Da, pesma je već snimljena u istom studiju kod Enđija Mavrića. Zove se Zadnji put, to je moja prva, kažem, samostalna numera za koju sam pisao i muziku i tekst i jako sam ponosan na nju i prezadovoljan sam kako je ispala. I pravo ti kažem, ja čekam da izađe. Neću još objavljivati jedno 2 meseca, tako da eto, pretpostavljam da će i ona biti izdata za Grand produkciju i to će biti za okruživanje tog jednog početnog mog projekta u početku moje karijere, 2 pesme i to je to. Kad i kako si počeo da se baviš muzikom? Rekao si nam da sviraš više instrumenta. Koji su to instrumenti? Reci nam uopšte nešto o tim tvojim početcima u muzici. Muziku sam zavolao baš od malih nogu, pošto je muzika u našoj kući bila stalno prisutna. Moji roditelji su se bavili i bave se i dalje muzikom. Mama peva, tata svira klavijature, malo i gitaru. I uz njih sam nekako i zavoleo muziku. Završio sam osnovnu muzičku školu za klavir. A u principu sviram, kad nastupam, sviram gitaru, sviram malo i bas, poznajem i bubanj. Tako da puno instrumenta sviram. Što se tiče neke moje muzičke karijere, ona je još počela kad sam bio mali jako, pošto sam nastupao na raznim muzičkim festivalima. Imam i neku svoju dečiju pesmicu, tako da je ovo faktički druga pesma koju sam snimio. I tako, u principu, muzika je moja ljubav od malih nogu i sigurno ću nastaviti još dugo da se bavim muzikom i to je to. Ti si student na Fakultetu tehničkih nauka. Reci nam šta tačno studiraš i kakvi su tvoji planovi? Da li ćeš se muzikom baviti baš profesionalno ili će ipak tvoja profesionalna karijera biti u poslovnom svetu? Pa što se tiče fakulteta, ja sam trenutno apsolvent na Fakultetu tehničkih nauka. Smer je inženjerski menadžment. Imam još 6 ispita i nadam se da ću to polako privoditi kraju, pošto me je muzika malo omela u tome. Stvarno dosta nastupam i svoj sam fokus malo više bacio na muziku ovih zadnjih godinu dana, koliko sam i apsolvent. Ali naravno ću to privesti kraju što pre i što se tiče karijere, još ne znam čime ću se tačno
konkretno baviti. Ja bih volao da to bude muzika u nekoj meri koja meni odgovara. Za sada sam jako zadovoljan kako to ide i nadam se da ću nastaviti tim putem, da zaista sviram svirke koje se meni sviraju na lepim mestima, za lepu publiku i za ljude koji to stvarno znaju da cene i mislim da je to poenta. A što se tiče nekog poslovnog sveta, sigurno, pošto i moj otac se bavi raznim biznisima, mislim da će i to biti neki put. Tako da, eto. Stalni si član Bačkopalanačkog Smooth Sound benda. Reci nam kakvi su planovi vezani za bend i da li možemo da očekujemo nešto novo uskoro u tvojoj samostalnoj muzičkoj karijeri? Pa da, mi, moje drage kolege i ja sviramo već nekih, recimo, 2-3 godine. Nastupamo sad već po Vojvodini uglavnom, u Novom Sadu, naravno i u Bačkoj Palanci. Nastupali smo dosta i po Beogradu, uglavnom su to bile privatne zabave. Tako da, jako nam lepo ide, jako se lepo slažemo i stvarno uživamo u toj priči, tako da će ta priča sigurno da se nastavi. Planiramo uskoro i da snimimo jednu zajedničku pesmu i to će biti jedno lepo zaokruživanje i naše zajedničke saradnje, naravno plus i u mojoj karijeri. Tako da kažem, za sada zaista lepo sarađujemo i ta će se saradnja sigurno nastaviti i baš uživam u tome i drago mi što sviramo zajedno. Muzika je nešto što našeg današnjeg sagovornika prati kroz ceo život. Nikoli Borkoviću iz Bačke Palanke želimo puno uspeha u muzičkoj karijeri.